Miroslav Raduljica, dobrodošli u kinu. Igramo protiv Bejkonga, to je jedna od dve ekipe iz Pekinga i obzirom da smo igrali jako loše prošlu utakmicu, nadam se i siguran sam da ćemo igrati bolje, pošto od onoga ne može gore. A što se tiče povrede, nisam još uvijek 100% fit, ali ću se potruditi da to prevaziđem nekako i da budem bolji nego prošla utakmica. Prošla je bila breakthrough, kao malo da vidimo na čemu smo, a danas će to biti bolje sigurno. Pretprošlu uopšte nije igrao, prošlo je malo igrao, ali nije bio spreman jer je imao bolove u rebrima. Ja verujem da je sad malo bolje pa da će pomoći ekipi da dobijemo tu utakmicu.拉杜丽莎就是说，这一两场球受伤病的影响，发挥不是很好。但是我相信随着他身体的恢复，他和斯隆的这类组合包括他们打一些挡拆会让对手非常头疼。Što kažu, košarka je svuda košarka, moraš da staviš loptu kroz obruč ili u nekim slučajevima da primiš manje koševa, da primiš manje lopti kroz obruč, ali postoje razlike ipak. Pogotovo u Kini mislim da je najveća razlika u tome što, naravno, dva stranca su dozvoljena i ta dva stranca mogu da igraju zajedno samo drugu i treću četvrtinu. Ili od ove godine su stavili neko pravilo da možeš da biraš koju će četvrtinu. Tako da po meni to jako veliku razliku pravi jer uvek uzimaju, na primjer, jednog Kleja i centra ili nižeg i višeg igrača. Tako da treneri imaju baš težak zadatak da to kombinuju uz raznorazne tu stvari, naravno i ovu otežanu komunikaciju što imaju prevodioce, masa igrača ovde ne razume jako dobro engleski ili ne razume uopšte, tako da prevodilac jeste tu, pitanje je koliko on to prenosi uverljivo. Mi stvarno imamo fenomenalnog tipa, Timon je stvarno strava, ali jednostavno ne možemo da proverimo da li to što on govori preneseno na taj način koji ja želim ili koji trener želi. Ja znam da smo trener i ja na istoj stranici, ali ne znam da li on na istoj stranici sa nama. Ali stvarno u svakom momentu mora da postoji neka komunikacija, jer stvarno to je timska igra i pogotovo kad igramo odbranu, kad ih ja usmeravam, kad im dajem komande šta da rade, to mora da ide u sekundi sve. To što je moja pozicija takva i što imam sa 30 godina već i nekim iskustvom tu ulogu da učim igrača, da ih usmeravam, šta ja znam da ih organizujem i onda je to dosta teško ponekad, ali meni je to jako veliki izazov. Mislim, to je još jedan od razloga zbog kojeg sam ovde, a to je da pokušam u svim tim uslovima da se ja snađem i da budem najbolji što mogu ili bolji nego što sam bio.
ono smešteni da nema baš nekog sadržaja i nešto da nema nama bliskog, ono. Osim ovog Starbucksa, pa dok je bilo lepo vreme tu uzmem bajs, pa provozim se, prijam i onda sednem na sunce, malo slušam muziku ili čitam knjigu i pijem kafu. Bar neki delić nečeg poznatog da ima tu. Jer je stvarno je ovaj deo potpuno novi izgrađen i onda nema ništa, to je neki science and technology deo grada, ono sve to fino izgleda, ali nema ljudi, samo zgrade i evo, mislim, jedan od dva Starbucksa ovde koji je drugi u hali, ali malo dalje, pa ono do njega ni ne stigne često. Družim se ja pomalo s njima, ali nije to druženje na koje smo mi navikli, bar mi Srbi uvek volimo i u ekipama i ovako da se družimo, da imamo baš taj socijalni život razvijen, ali ovde je ono potpuno drugačije, jer dosta su drugačiji od nas. I ja pokušavam nešto stalno sa njima da se šalim i da malo neku komunikaciju napravim. Imaju nekih tema onako za razgovor, iako ne deluju na prvi pogled da su nešto ono, da imaju neku širinu. Ali u principu sam sam, stalno knjige, muzika i tu se uvek juri Starbucks, onako, to je nešto kao neki mali deo, uvek kažem kuće, ali bar popijemo dobru kafu, pošto oni nemaju baš dobru kafu i piju uglavnom čajeve, što meni opet ne smeta, pijem i čajeve, ali baš volim kafu. Pre 4 godine sam došao prvi put da igram i da živim. I onako, mislim, bilo mi je to sve jako čudno, iako sam posjećivao, bio sam pre toga u Kini, ali bilo mi je čudno ne nešto preterano koliko sam očekivao, iskreno. I taj život nekako, brzo sam se privikao na njega. Doduše nema tu nešto puno prostora da ti budeš šokiran, jer su utakmice svaki dan, treninzi, sve ti je novo, a ti moraš u tome da plivaš onako i da budeš dobar između ostalog, zato što si jedan od dva stranca, jel te, koji je tu, tako da sam se ili sam od sebe ili silom prilika sam se vrlo brzo privikao. Prijam je iskreno, zato što imam kao neki svoj mali svet, nemam puno nekih distrakcija, nemam ni vremena da imam distrakcije, ali onda se posvetim nekim drugim stvarima. Imam vremena i da čitam knjige i da istražujem novu muziku i šta ja znam, milion nekih stvari, pogledam emisije, dokumentarce, radim na sebi, razmišljam, što može da bude opasno, tako da meni nije loše, iskreno. Ovde je vrlo drugačije tempo i putovanja i interesantno je to što su utakmice svaka 2 dana, a nema, recimo, kad bi uporedio sa NBA-om, tamo su uslovi neverovatni, znači imaš svoj čarter uvek posle utakmice, ideš nazad već u avionu, imaš klopu, imaš terapije, sve i onda možeš brže da se oporaviš u tom nekom ritmu, a ovde vidiš malo voz, malo komercijalni letovi, avioni, pa autobus i jako su duga putovanja i to onako ostavlja traga, ali to je prosto tako i ja sam se bar navikao na to. 看看尼克尔森这边临危受命，先投一个过桥。Oni dosta brzo napreduju što se tiče organizacije cele lige i mislim ja mogu da uporedim tu jer sam da kažem 4 godine, možda ne u komadu, ali bio sam i pre 4 godine kad je to još bilo onako primalo, ali to baš hvata neki zamah i velikom brzinom idu ka boljem i što se organizacije tiče i sale su bolje i hoteli su bolji. Siguran sam da će to da izgleda sve bolje i bolje dok ne bude dostiglo taj nivo. Vjerovatno NBA, znam da oni se gledaju jako na NBA, ali opet kao i sve, mislim da treba vremena i da će oni punit će hale sve više i više. Još 4 sata vožnje vozom i mora malo da se otvorim i muzika je uvek najbolje odmah.
ležem u pirinač svaki dan. Ovaj beli, pošto nema neke normalne klope što se nas tiče i sportske ishrane. Vidite, na dan utakmice ništa, to je isto što jedu i svaki dan. Za sportiste to ne bi trebalo tako da bude i to je potpuno drugačije od onoga što smo mi navikli, ali ja lično se prilagođavam. Naravno da bi voleo da ima nešto da se pojede konkretno kao neki komad mesa ili piletina neka, ali to je što je i ja sam se baš prilagodio ako nema nešto konkretno, onda samo natovarim ovog pirinča malo više i to je to, da. Ali prijam iskreno i za stomak i onako za kilažu i to. Da bi opstao, ja mislim da moraš da se prilagodiš svemu, pa i ishrani.他们的杰克逊和刘晓宇投篮能力一般。绕完之后再贴上。换，杨杰。换，杨杰。Sama košarka u Kini je još uvijek drugačija, nekako love se između NBA-a i te evropske FIBA košarke, da kažem. Nekako kad sam došao pre 3 godine, bilo je 90% američkog sistema, 10% evropskog. Tako je bilo i među trenerima i igračima, a sad se to menja iz godine u godinu. Evo, ove godine je već, da kažem, 60-40% na stranu evropske, odnosno FIBA košarke. Tako da nekako su prihvatili da treba menjati taj sistem, dakle, više organizirano nastupiti na utakmicama, dizat nekako te kineske igrače na viši nivo, taktički i tehnički i ne da se gleda po NBA igračima, a ovde ipak treba neki kolektivni sustav ustvariti da bi se dizali ti kineski igrači na viši nivo. Tako je bilo i pre 2 godine kad sam im razložio da mi trebamo igrača, naročito visokog igrača sa naših prostora i tako smo došli do Raduljice koji je nekako igrač koji može s polja i iznutra povezati sa svojim karakterom, prvo da kažem. On ima jako dobre ljudske osobine, jako inteligentna osoba koja zna pročitati situaciju i zna se snaći u različitim situacijama. Moramo znati da doći u Kinu nije lagan posao. Da bi shvatio sve to moraš biti kao što je Radulja, jako inteligentna osoba i koji voli te neke zemlje i istraživanje teh ljudi unutra košarke i van košarke. Prednosti ovoga čime se bavim između ostalog, su i ta putovanja i mislim život u različitim zemljama. I obzirom da ja sebe smatram avanturistom, odnosno volim da mislim o sebi kao avanturisti, tako volim da istražujem i nove gradove i neke gradove u kojima naravno
i živim, tako da može da se desi da se nađem na ovakvim mestima, što nije uvek lako, pogotovo ovde, jer jezik, naravno, slova drugačija, sve, i onda nije zgodno da se traži po tim aplikacijama kao što bi inače uradio u Americi ili gde god, jer ne bude prava adresa, kao što mi se desilo prošle godine da sam tražio neki turski restoran sat i po vremena po hladnoći, bilo je -15, a ja to nisam primetio, do duše. Ja sam bio kriv zato što sam tvrdoglav, pa sam nisam odustao posle pola sata, nego na kraju ga i nisam našao, ali baš kao što kažem, 7 od 10 puta sam uspešan u ovim mojim avanturicama i volim tako da se zavlačim, da gledam neke kao stare delove grada ili nešto što je meni nepoznato, da bi našao nešto ovako, na primjer, delo. Život u različitim kulturama i upoznavanje različitih jezika, to me jako privlači i jako mi je interesantno. Mislim, kroz taj jezik i upoznaš bolje kulturu. To me zanima i upoznaš te ljude sa kojima živiš ili ljude na koje naiđeš. Kažem, živeo sam u mnogo zemalja i uvek sam se trudio da nađem nekog lokalca, da ga ispitam nešto, čak i ako ne priča engleski ili ja ne pričam njegov jezik, što je najčešći slučaj. Da se negde prošuljamo, da vidim njihov život, kako je da mi on objasni kako oni žive i uvek imam ta neka pitanja kao kakva je ekonomija, kolika je plata, od kad radite, kako živite, kako se osjećaš, da li si srećan, itd. Mene to baš ispunjava mnogo više nego neke materijalne stvari. Sad, posao taj koji radim, naravno da je unosan sa finansijske strane, ali meni to ne predstavlja nešto, niti to pokazujemo, kupovina nekih besnih kola, stanova, čuda nekih, meni jednostavno, mene ispunjava ovo, znači ta putovanja, ta neka avantura i da se igrom slučaja ili spletom okolnosti nađem na ovakvim mestima, pogotovo ako imam neke prijatelje, ako nemam, naći ću ih tu kroz moje nevešte pokušaje da pričam njihov jezik, to je svima uvek simpatično i ja se i zbog toga trudim da to radim. Ali inače baš volim jezike, tako da iz svake zemlje sam pokupio bar osnovnu komunikaciju da mogu da naručim ovde, da ćete mi da popijem malo vode i da pojedem nešto. Tako da i ovde pokušavam da naučim taj jezik, pa se šalim non stop sa njima, non stop pokušavam nešto da pričam, ali neki pokušaji su uspešni, neki nisu, ali vidim po njihovim osmicima da je to njima simpatično, kao i svima naravno. Jer onda na kraju krajeva, možeš i bolje da upoznaš te ljude i da ih razumeš bolje na kraju krajeva. Tetovaže su mi se uvek sviđale, još kad sam bio klinac, samo nekako sam čekao pravi moment da to odradim i vrlo brzo sam krenuo. Znao sam uvek da ću da imam ova oba rukava, to mi je onako bilo, to mi je baš bilo strava i mislim da su one odraz mog karaktera i da jednom kad sam počeo stvarno nije da nisam mogao da se zaustavim, ali jednostavno toliko mi se svidelo kako radi čovek od koga se tetovira, moj sadašnji kum Pedi iz Banja Luke, da sam ostao kod njega i sve tetovaže su nastale kod njega, tako da ne smeta mi kad nanosi taj bol, pošto često je vrlo grub i tetovira u ritmu pesama i u ritmu gitarskih ripova, a sluša naravno malo tvrđi zvuk, tako da to zna da bude bolno, ali meni to ne smeta. Jer na kraju krajeva i ja sam, iako nisam to radio, volim da imam nešto, neko remek delo na sebi. I samim tim možda sam ja kao to platno neko remek delo. Uopšte kao na primjer sada. Kolege neće da mi prevode nadam, jer ni oni ne razumiju šta pričam, kažem ne. I ovo ide. Znači tako. Radu, I know him long years ago. I saw
the World Championship games, Olympic games. I watched Serbia against so many teams. I think he played very toughly and helps teams a lot. Before, also I played video games, NBA 2K. He was on the team, and I think I'm very good use for him because he can pass and he's shooting and he get a lot of rebounds and everything. Defensively, offensively, he helped the teams a lot, and he also is a nice guy. We hang out together and we talk about basketball a lot, and also he helped me on the court, so we are very good friends. About Ladurisa, he's a very good player with our team. He's helped us a lot. He's a good player in Europe and in the NBA, so he's played very well, and he's my best friend in Serbia. He is very aggressive in the game. No matter what kind of games he plays, he always plays 100%. He always brings energy, and when he sees the teammates are a little disappointed or teammates are a little down, he will encourage, motivate his teammates in a nice way, in a very helpful way. So I think this is what a professional player or what a great player is supposed to do. Oni su iskopirali malo, ove četvrtine su 12 minuta kao u NBA-u, ali pravila su FIBA-ina, što znači pravila su kao u Evropi. I to je prilično slično, ali igra se dosta grublje. Mislim, ono sad gledam kako probudim se samo pa vidim posle utakmice sve ove neke ogrebotine i to nije da se žalim, znam da se tako igra i ranije, ali čini mi se da je svake godine sve grublje i grublje. Pogotovo na strancima koji igraju po 30-40 minuta i koji su, moram da kažem, zato su i ovde, zato smo i ovde, jer smo dosta bolji. I onda oni uvode igrače sa specijalnim zadatkom da te, ne kažem da te povrede, ali da igraju jako grubo na tebi, da te iznerviraju, da, šta ja znam, jednostavno da postignu sve da bi pobedili, jel? Tako da je to dosta teško i dešavaju se povrede, a obzirom na tempo lige, igra se svaka 2 dana na putovanja, dosta je teško da se oporaviš u tom kratkom periodu, tako da ili moraš da dođeš spreman ili da, što može da se desi, da povedeš nekoga kao fizioterapeuta ili trenera, da ti jednostavno pomaže u svemu tome, jer je takođe komunikacija, koju sam pomenuo, je otežana i sa fizioterapeutima, pa to, a veoma je bitna kad treba pokažeš ili kažeš šta te boli, na koji način. Nekad ne možeš da se dogovoriš ni sa ljudima na svom jeziku, a kamoli sa nekim ko te apsolutno ne razume. Prvi put u životu sam potpisao ugovor na 2 godine. Zapravo nisam potpisao na prvi put, nego sam prvi put ostao 2 godine za redom negde. To mora nešto da znači i meni daje nadu da će to da se nastavi posle isteka ovog ugovora. Jer ja sebe stvarno vidim ovde, ako ne negde drugde, ako se naravno otvori neka šansa, to bi bilo fenomenalno, ali prija mi nekako da budem taj koji nekoga uči nešto. Ne mislim da sam najpametniji, naravno, ali mislim da mogu da prenesem jako dobro svoje znanje, koje nije malo. Tako da mislim da mogu i ja kao igrač da njima pomognem da postanu boljima, već sami od sebe idu velikim koracima ka tome da liga bude stvarno fenomenalna i organizovana na jednom jako visokom nivou. Jer mogu da uporedim šta je bilo pre 4 godine, šta je bilo prošle godine i da vidim da stvarno imaju dobru budućnost. Samo kad bi se još malo otvorili prema stranim iskustvima, kada bi im neko, mislim, već dolaze treneri, ali što se tiče organizacije, samo malo da iskopiraju taj stil i to će stvarno da izgleda fenomenalno.
表。现场工作人员在李村公交车站，心脏没有饭了，请您锁定，请您文明驾驶，相互饮料。To je bilo to 感谢您 istine. 的支持，欢迎。